Građani Kosovske Mitrovice treba da budu spokojni kad je u pitanju epidemija. Ovaj kontinuitet ako nastavimo da održavamo i da budemo samodisciplinovani i pre svega u ovoj samoizolaciji, uspećemo da prebrodimo naravno ovaj problem sa kojima se u današnje vreme čovečanstvo suočava. Pre svega i dalje apel i preporuka kriznog štaba i svih nadležnih jeste da bez preke potrebe ne treba da se krećemo po gradu, ali ono što je najvažnije i veoma najbitnije jeste da kućna izolacija jedini je spas i tako ćemo da prebrodimo svi zajedno, još jednom ponavljam, ovu muku koja je sve nas zadesila. Mi smo tu na raspolaganju 24 sata, naš krizni štab je na usluzi građanima, ne samo onima od 65 godina, gotovo svima, kada su u pitanju lekovi, kada su u pitanju životne namirnice. Mesta panici, ponavljam, da nema, sve radnje su dobro snabdevene, kao i lekovi.